Dobro, Rajša, ha? Šta? Dobro, e. Nije, ovo sam dobro, ja umiram u ovoj stolici. Ovo za te donesem sanduk. Jebem ti sebe da budete strpali u njega. Brate. Bolestan sam, nije dobro, hoće mi pomoći. Hoću jebim. Mrš bre, u pizdu materinu bre. Spavaj, spavaj! Gdje se? Ma jebem ti, stranjam sve uspavali te da Bogdan. Strlica na godine, koji je netađe posao, koji je radio. Kaže, čuvar groblja. Fileđa, ja pa nešto je. Rublja. Ne dovolj je taj mikrofon debilu jedan mali, ne čuješ se ništa. Je, mamu. Jebem ti ja sve po spisku. Evo, kaže ti Rudi da te ništa ne razumije. Strlja me mučina. Nemoj da duneš u mikrofon, prvo reci pa onda. Družano mi je da... Ne diši, znači ne diši, ne diši. To je mama metira, znaš ti to. Šta prave joj čovjek? Crnogorčak od umre. Ajde, reći. Tableta za spavanje. Trčao Rudiger u susret tramvaju. Razloži, tramvaj ga nije prepozno. Ma ne puvaj, debil. Nije ga prepozno. Jo, bratje, što ne znam. Znao zašto babuka treba da umre. Znaš zašto trebam da umrem te, bra? Zato što sam ovdje s tobom. Aj, upić, kumulatari. Treba imalo što da idu. Svak, brate, koji je ovdje s tobom treba... No, šiptarski, koje vojezi? Ne znam te. Ovo je taj mater učila, dok sam je jebio.